Ćao društvo, danas imam jedan delikatan posao. To jest, jedna bitna stvar da se napravi jako jednostavno, jako brzo, a zapravo ne zna svako. Treba da stavim mrežicu za komarce. Kupio sam mrežicu. Unutra postoji kao neka samolepljiva čičak traka, ali to je jako, jako loše, dosta je uska i bukvalno se odlepljuje ta mrežica od te trake. I imam bolje rešenje kako namestiti mrežicu za komarce, a da to bude ono besprekorno. Treba nam zapravo ovako najmanje ove 15x15 kanalice za struju. Ali idealno bi bilo da su samolepljive. Nisu. Zašto nisu samolepljive? Zašto sam uzeo obične? Zato što su obične 2 metra negde euro 30, a one samolepljive su preko 5 eura. Meni za dva prozora treba 4 kanalice. Znači, bilo bi preko 20 eura samo kanalica. Ovako me košta 5 eura i nešto, znači 4 puta jeftinije. Zato sam uzeo obične i imam samolepljivu traku koja čini mi se da bolje mnogo drži nego one originalne samolepljive kanalice. Tako da napravit ćemo i da budu samolepljive. E sad, idemo da razmerimo prozor, da vidimo da isečemo kanalice i jednostavno da montiramo tu mrežicu. Prozor je 100 sa 130, tako da ćemo tako iseći dve lajsne na 100, dve lajsne na 130. Pod uglom. Kako ćemo iseći pod uglom u 45 stepeni? Imamo jedan alatić koji služi za sečenje stiropor lajsni, ali nama će koristiti za kanalice. Evo ih, dve od metra su gotove, sad nam treba dve od 130, ali neće biti dovoljno lajsne, srećom imam ja jednu u podrumu još, tako da odsećemo jednu od 130, a ovu drugu ćemo nastaviti iz dva dela. Fali nam oko 70 cm. Idem po tu lajsnu pa ćemo nastaviti. Evo je drugo parče lajsne. Ali ćemo ove poklopce odseći tako da se ne poklapaju, je isto kao i lajsne, nego da se bar 10 cm preklopi da jednostavno da drži to jedna drugu. E sad ćemo da vidimo. Možda da odsečem ovako. Prvo na dužinu, a onda ćemo ovaj poklopac. Super. Sad, pošto je moja traka široka, zalepit ćemo ovako preko trake i odseći sa strane višak. Naravno, taj višak ćemo prelepiti na drugu lajsnicu, zato što može tri širine lajsne s jednom trakom.
Eto ga društvo, sve sam polepio, sad ćemo te lajsne da zalepimo tamo na prozor. Sada nam preostaje skinuti ove poklopce i navući mrežicu. Evo je ona originalna čičak traka. I ovo mnogo olakšava postavljanje, zato što te plastike su prilično oštre na ćoškovima i samo stavim, zakačim, bukvalno, pogledajte. Drži odmah, sad ćemo montirati gornju lajsnu. Ovo sad bukvalno, ovaj poklopac lajsne pritisne samo mrežicu. Mrežica je toliko tanka da kao da je i nema. Jednostavno samo postavimo lajsnice i držat će mrežicu. Sad nam samo preostaje da odsečemo ovaj višak i gotova mrežica. Društvo, evo videli ste. Očas posla.
Malo, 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 treba se potruditi da to bude lepo pedantno, da to bude, da ne kupite malu mrežicu, da ne kupite knap kao ja, nego da bude barem po 10 cm sa svake strane, onda komotno, bez ikakvih problema, možete to da namestite. Ništa društvo, nadam se da će vam se video svideti, vidimo se u sledećem videu, ćao!